Ko je u pravu, vidjet ćemo kada ih budemo intervjuisali, ali dajte sad neki utisak još. Ili imate ili da ih uvodim? Pa bolje da uđe. Vidite, ima ljudi koji lezi lebujući koji ne rade ništa. Ovaj sada se rastrguje između dva posla. Radi jedan i drugi posao, on samo ne ume da se organizuje. To je organizacija problem. Ni muzika ne može, ja ću da uzmem, ja ću da ostavim. Ja uzmem, ja ostavim, ja si ruskam, dođe sa krova, siđe u kuću. Ide u toalet da bi bio sekretar, to je strašno. Pa Julija bi me čim stigne da uđem sa... Onako prljava dobra. Ma nema govora, to mi je. Užas, u pravu je ona. Mora da bude uredan čovjek i kad kaže... Završio sam posao danas, završio sam i sad uzmem da sviram. A ne onako u odžačarskom modelu, još i klavijature sad da sviram. E, da ja njih uvedem, ocrni smo ih nakon. Najbolje. Milan i Sanja Đorđević. Nadrljo si, Milane. Čoveče, čao. Au, ajde, ajde. Jesi umora, nešto si mi bled? Malo od puta. A, malo od puta. Vidi se da je ispušten, vetar duni, nosi ga po avliji kor tišku. Pa da, čekaj, odakle ste besed osičak? Iz Pirota. Iz Pirota. Čekaj, koliko se putuje iz Pirota do Beograda? Pa nekih četiri i po sata. Ti si vozio, a? Ne, kolega jedan vozio. A, kolega, dobro. Nešto si mi umoran pa sam se zabrinula. Jel si to umoran od ovo koliko si rastrzan, a? Ba da. A, umorni smo i čuvamo bebicu. E, čuvate, se porodila? Jesam. Ja, pa čestite. Hvala. Znači, sad je stvarno problem. Da. I odžačar, i muzikanti, i beba, i žena, i komšiluk, i mušterije. Pa čovječe, te pola čoveka ćeš da budeš. Mislim, im dobro bi ti došlo. Dobro bi mi došlo. Da. Ovaj, reci mi, zašto te muž nervira pa si ga tužila sudu? Najviše. Najviše me nervira, zato što zanemaruje svoj posao i da je... Koji? Pa odžačarski posao. A, odžačarski. Ljudi ga zovu da čisti odžake, da završi njihov posao. A on ide od vežba, svira klavijature, po ceo dan je u sobi i tamo. A čekaj, reci mi, Golga je dobro to primetila, on tebi kaže kako ode kod mušterije, a gde u stvari odeš, čoveč? Pa eventualno na probu ako me pozovu. A znaš ti gde je on? Pa otprilike. A otprilike znaš, aha, dobro. E sad, je li tačno da nekad čak i vaša kuća posluži kao bend za uvežbavanje, pa tu tek nastane frka? Da, to je tačno. Šta se dešava? Cela kuća se onda trese od muzike. Koliko vas ima onda? Pa onda ih ima 5-6 člana. A kako komšiluk to trpi? Za sad se ne žale. Za sad se ne žale, verovatno im odgovara muzika. A šta sviraš? Klavijature. Ne, mislim, koju vrstu muzike? Pa narodno, zavodno. Ovo po svadbama i veseljima. Da, da, šta se uglavnom traži. Koliko imaš godina? 24. A brat? Brat, 26, 27. I tako ste mladi odžačari već? Da, pa tata je bio 30 i nešto godina odžačar, pa smo taj zanat od njega naučili. Svaka vam čast, to je za pohvalu, znaš, ipak si mlad. Slažiš se, Rako, to je ozbiljna stvar i teška. Ali, pokušao si sad da se nešto izvučeš, ali nama tu ništa ipak nije jasno. Nervira ženu, to si svestan. Pa da. A znaš ti šta je nju nervira? Pa znam. Šta je nervira? Ajde, čujemo tebe. Pa nervira je to što idem da sviram neki put, a ne idem da očistim odžak ili to. Pa mušterije dođu kod kuće, pa gde je majstor, pa pitaju ovo. A oni plate prvo pa... Ne, ne plaću, plaću kad se završi. Nekad odeš, pa dobro. I ti se nerviraš, sramota te. Dođu i žali se meni. Ali kad je hladno vreme, pa pozovu, ajde dođi da očistiš, ja ne odem, odem na probu neku to, pa posle dolaze pa se ljute, ono, viču. Pa viču na Sanju. Da, gde je majstor. Onda tebe sramota. Da. I šta sad ti hoćeš da mi promenim u tvom braku ovde? Pa to da, znači, manje ide da vežba i da manje to, ja znam da on voli. Da su ozbilji. Da, da su ozbilji. Dobro. I da više radi svoj posao. Meni je sve jasno, ali ima nešto vama da nije jasno? Sve mi je jasno. Mene interesuje. Meni je jasno da mi nije jasno. Momak radi, prvo, mlad čovjek, 24 godine, angažovan na jednom vrlo opasnom poslu. I to jedini u Pirotu sa bratom. Odžačarski posao je jedan od najopasnijih. I prvo, što njegova konstitucija baš ne odgovara da bude odžačar, a on se pored toga bavi. Time, oprilike da kuća kompletna leži na njemu, gdje on zarađuje jedini materijalna sredstva za život. Ima sad je došlo dete, a ja sam se bavio nekada ne tim odžačarskim poslom, bavio se drugim poslovima. Vrlo je nezgodno udovoljiti ljudima kad obećaš, pa ga nikada nisam slagao čoveka što sam namerno htio da slažem, nego jednostavno što je posao takav. I to nije nikakav majstor, kad dođeš kod njega kuću, on odmah pođe, znači da nije zapošten. A ovaj čovjek je zapošten.
eto sada što voli muziku, muzika je nešto što posebno, ljudi to rade više i za zadovoljstva nego možda i što će da zarade od toga, ali voli da bude i u tom društvu. On nije počeo da se bavi muzikom, pošto je se ona udala za njega, ona se udala za muzičara. I znala da će onda svirati ska stalno. Možda njoj nije stalno do muzike, a njemu mora da uvežba. A njoj bre, rako stalo do para. A čekaj, što ti vežbaš kod kuće? Ne može to da se nađe neki drugi da svirkama? Stalo do para, sigurno. Sad kako para? Ne može da bude u isto vreme da visi na odžaku i u isto vreme da svira klavijaturu. Pa s obzirom da je bio u toaletu, može da nosi klavijature, da bude na krovu i da svira malo. Čisti odžak je da svira. Jedino što ti zameram, što kad uđeš u kuću kao džačar, ne presvučeš se, nego to je stvar, znaš, šta je ovaj gareš. Prema tome, tu mora da budeš uredan i kad dođeš s posla, presvučeš se i onda obučeš odelu u kome možda vežbaš. To je možda samo na neko kratje vreme, ako su mi, recimo, instrumenti priključeni već, a ja sam umeđu vremena otišao na posao, pa kad se vratim dok se, recimo, zgre voda... Nešto ti pala inspiracija i ti sad to dok sviraš, gospođa... Da, ili dok se zagre voda u kupatilu, da, ili nešto... Ja ću da kažem, da vidi, Marijane. Ja ću reći, poštujem što je dečko vredan i što radi. S obzirom da je velika kriza, dosta njih znam koji rade dva posla. Baš zato što radiš, to je stvarno plus, ali moraš da posvetiš pažnju i ženi i detetu. S obzirom da ste skoro ušli u brak, nekako moraš da napraviš... Mislim da ste oboje korektni i bilo bi šteta da dolazi se do takvih situacija. To su neke sitnice koje mogu da se koriguju. Dobro. Da se dogovorite, da to rešite. Da glasamo. Ja ne prihvatam to što ga posle 5 meseci tužila. Jer ako ona će za 10 godina ga tuži Haškom tribunalu, čekaj. On će da ode u Haški tribunal za 10 godina. Za 10 godina. Prema tome, ovo da putio sam ja uz korekciju, znači da bude uredan, da ne ulazi neuredan u kuću. Nemojte sad, ima više vremena za porodicu. Dajte da prvo glasamo, pa onda lekcije. Javno glasam za njega. Glasamo, ajmo. Ko je u pravu? Ljudi ga zovu da čisti odžake, da završi njihov posao, a on ide, vežba, svira klavijature, po ceo dan je u sobi i tamo. A čekaj, reci mi, Golga je dobro to primetila, on tebi kaže kako ode kod mušterija, a gde u stvari odeš, čoveč? Pa, eventualno na probu, ako me pozovu. A, znaš ti gde je on? Pa, otprilike. Dakle, glasamo, ko je u pravu? Da li Milan ili Sanja Đorđević? Šta mislite vas dvoje, a? Ja mislim da ću ja da budem u pravu. Ma nemoj, ti bi želi, ti? Ja mislim da ću ja da budem u pravu. Ja mislim da ćeš ti, ajde. Vidi, Rako glasao za muža. E bre, Rako! Rekao sam uz korekciju, ako dođe sledeći put da bude tužen zbog samo ono da bude neuredan, da ulazi neuredan, da tomu ne cenima sve ostalo. Dobro, dobro. Marijane? Sad ja, a Goga je zadnji. Ajde, tako ćemo vam našaramo. Pa, mislim, žena jeste možda u pravu zato što je 5 meseci tek u braku, pa očekuje pažnju, ljubav i tako dalje, ali s obzirom da znamo kakva je situacija u zemlji, s obzirom da se najviše ceni to što si našla vrednog muža i što nije neko ko sedi kod kuće i samo gleda turske serije, ja glasam za... Vidim da bio si u pravu! Gogo, ajde čujemo i tvoj stav. Poštujem što je vredan, ali mora da posveti više pažnje higijeni, naravno svojoj porodici, glasam za njega. Pa čovjek se kupa kad se završi bojler, kad se napuni. Hvala što ste učestvovali. Hvala vam. Ti si pobedio, vidi kako si bio sam uveren. Moraš sad da mu kažeš da je on u pravu, ovde pred svima, ajde. Ja ti, znači, čestitam i u pravu si. Hvala. Hvala vam. A vi, naravno, prijavite se da odlučimo i ko je u vašoj kući u pravu, a ko nije.